I evo ih turisti u Republici Francuskoj. Prva republika prava na planeti, poznata buržoaska revolucija itd. itd. Prisutni turista A. Naopaki čovek turista B. Neki čudni turisti C. Znači, mi smo u gradu Vajzenburgu, jedno istorijsko mesto, prelepe arhitekture, mesto na koje želite da dođete, koje je jako blizu Nemačke, Karlsruhe i Landau su tu blizu, Baden-Württemberg i Pfalz, savezne države, brzo se dođe, putevi nisu loši. Sada ćemo i pokazati to gde vi želite da budete. Kružnom panoramom, naravno. A, miševi, zavidite nam, a?